Nadal sam se da će u subotu izaći live. Ti to nisi ispunio. Ovom prilikom ću vam pokazati da se ne zezam, da sam ja pravi anonimni. Imam sliku iz zadnjeg live-a kada sam se pojavio u dečjem svetu. Reći ću jednu stvar. Nisam jedini. Ima nas više. Više koji stojimo iza tog imena anonimni. Ali sada će vam se na ekranu prikazati slika koju sam ja anonimni uslikao u trenutku kada sam ušao u Dexov svet u toku live. Dex Rock, napomenujem ti da moraš upaliti live u narednih nedelju dana, inače će tvoja kuća i celokupno ostrovo završiti gadno. Ja se nadam da ćeš poslušati, a mi se vidimo.